Ispiti drugog dana iz matematike protekao je potpuno regularno, bez ikakvih teškoća. Ispitu je pristupilo od 688 učenika u bazi, 686. Dakle, svega dvoje nije pristupilo ispitu i ispit je protekao zaista regularno. Što se tiče bezbedonosnih mera, sve je sprovedeno na način na koji je i propisano u stručnom uputstvu za školske prostorije. Deca su polagala ispit iz matematike, sve je proteklo u najboljem redu. Ja sam bila kontrolor u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Što se tiče dece, komentara je bilo da je teže nego srpski jezik.